U mojoj ulici ili u mom sokaku, kako je tebi draže, drugačiji se život vodi i drugačiji zakoni važe. U mom kraju tako su ulice uske, dok hodaš ne možeš prstima vršljati čepom. Čak i pas ne maše levo desno, već gore dole njegovim repom. Kuće su nam također uske i male, niko se nigde sakriti ne može, ni deca od nas, a ni mi od te mlađarije. A u spavaću sobu odmah uskačeš iz trpezarije. Komšija kad lupa meso, meni čaša po stolu skače. Ali kad mama nasecka lukac, tad komšija obavezno plače. Blage je toliko u mome kraju, s gnjuračkim modelom idem na kosidbu. A kada u podrum stavim mišolovku, obavezno umjesto miša uhvatim po neku ribu. A magla, o njoj da ti ne pričam. Kad padne magla, tu nema greške. Tad po putu mogu se zakleti, ptice ne lete, već idu peške. Kada duva vetar u mome kraju, da vidiš tu tek problem šta je. Ne možeš čudom ti da se načudiš, pa kokoška po 3 puta snese isto jaje. Zbog ovako nezgodne klime imamo uglavnom pšenicu sitnu i meku, a kad vrapci žele da jedu, obavezno moraju tada da kleknu. Vidiš, odatle jedna izreka stara, a izreke iz mog kraja nemaju premca. Kad naiđe neka prsata snaša, a mangupi kažu, na prsila si siđe ko dživdžan kolenca. Eto, kažem ti, u mojoj ulici ili u mom sokaku, zovi kako ti draže, mnogo se drugačiji život vodi i drugačiji zakoni važe.